Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Čak i u vreme eurointegracija, prošla revolucija, traje evolucija. Samo kafana je institucija. U kafani svi smo ista nacija. Što je gore, to je bolja situacija. Svi korjena generacija. Čista dominacija, kafanizacija. U kafani svi smo ista nacija. Što je gore, to je bolja situacija. Svi ko jedna generacija. Hajde, hajde! Čista dominacija, kafanizacija. Čista dominacija, kafanizacija. Hey! Jo! Ja! I nikad nije kasno.
kasno. Dobre! Bravo! Bravo! Kakav početak! Hvala. Kakva je ovo oda o kafani? Savršeno. Alena Demović, dobroveče, dobrodošao u emisiju. Bolje vas našao, dobroveče svima. Nikad nije kasno, tako je. Da se možda uzme žvaka. Pošto sam navikao da pevam sa žvakom, pa sam i zato sad čuva usta. Vidi, to je moderno. Ali evo, moram da, ponela me pesma, fenomenalno. Bravo, Alene. Mare, u kafani, svi smo. Bravo, ovo je Mare, naš dragi. Pisao i pesmu. I bravo, momci, bravo, orkestar. Moram nešto da kažem. Kaže u pesmi, u kafani, svi smo ista nacija. Mi smo zaista u ovoj emisiji svi ista nacija. Bez obzira, kad kažem i obraćam se svim ljudima koji žive na prostorima u Srbiji i u okruženju, bez obzira što ima stvari koje nas razdvajaju i nekako svi imamo svoje države, ali u jednom ima puno stvari koje nas spajaju, a ta jedna velika je u stvari i muzika i velika ljubav. U tom smislu smo zaista ista nacija. I sa ove scene ide poruka da je, kako si rekao, kafanizacija u kafani je sve veselo i lepo i baš mi je drago za ovaj početak. Bravo, Alene. Hvala. Bravo, Alene. Već gledalci znaju da će Alen biti, jel tako? Tako je, u žiriju, naravno. A u žiriju, hoćeš ti da predstaviš goste? Evo, ja ću da predstavim našeg dragog predsjednika premijera, Sašu Miloševića Mareta. Dobro večer svima. Koji je kriv za ovu kafanizaciju. Ja samo moram da kažem da je ova pesma, inače i Alen je naše prvenče na kanalu Free Zone. I ovo je prva pesma koju smo stavili i hvala Bogu, evo, sjajno prolazi i nadam se će tek biti. A što se tiče poruke, Žile, ono, moram samo se da dovežem na tebe. Upravo si spomenuo stvari koje nas razdvajaju. Znaš, negde i poenta jeste da radimo svi na tome da stvari koje nas razdvajaju počnu zapravo da nas spajaju. Jer u nekim različitostima mislim da leži lepota ovog sveta. Tako je, Mare. Čak i u imenu tog YouTube kanala Free Zone. Slobodna, znači, slobodna zona. Dragi naši prijatelji, ovaj studio je davno proglašen kao jednu slobodnu zonu za dobre ljude koji neguju lepe emocije i lepe misli. U to ime vas naravno sve pozdravljam. A sada moram da predstavim jednu mladu damu. Mladu damu koja je voditeljka, koju smo isto primili ovde u slobodnu zonu, zato što je stekla kvalifikacije za slobodnu zonu, iako se bavi voditeljskim poslom koji mogu reći čija je tematika nije za u slobodnu zonu. Naime, ona radi na televiziji Happy i radi jedne ozbiljne, mogu reći, političke emisije i zaista jedna vredna. I molim jedan pozdrav za ovu lepu devojku, koja se zove Kruna Una Mitrović. Bravo, Kruna, i dobrodošla u emisiju. Dobroveče. Kruna, dušo. Molim. Ovde mi se bavimo ozbiljnim temama, ali kad je ljubav u pitanju. Tako? Tako je. Ali ti si zaista, zato što si zaista mlada i zaista onako imaš neki svoj progresivni talenat, nekako izborila si se za svoju reč i za svoju scenu. Ja sam smatrao i Mare da zaslužuješ da sediš ovde u žiriju. Da. I ovoga puta nećemo vršljati po politici, jer to nije tema ove emisije, ali ćemo uzivati u muzici. Upravo tako. Da, i ona radi na Happy-u, a mi smo ovde Happy, tako da... Tako je. U tom smislu se slažemo. Happy televizija, da. I mi smo Happy emisije, ali tako? Apsolutno. Ali mi smo malo... Mi smo Happy samo, to je dobro. Happy i malo smo mi i hippie. Malo, da. Malo generacija smo, malo smo i hippie. Jeste, to je malo ta hippie generacija deca cveća, na primjer. Da, na primjer. Jeste, zato što mi i negujemo i Happy i hippie. Evo, pozdrav za sve naše gledalce. Samo korom ne gajimo, to je definitivno. Gajimo sjajnu muziku, zahvaljujući ovom sjajnom orkestru, nikad nije kasno. I prenosimo vam sjajnu muziku. Oni gaje novi muzički stil koji se zove Top Top. Oni su boli glava. Može i to, može i to. A ti imaš sjajnu ekipu, vidim tu Tijanu Milentijević, Aleksandru Dabić. Specijalne jedinice Zvezde Granda. Čak i kad kažem Tijana Milentijević, molim aplauz. I ona je bila u Zvezdama Granda. Sada gradi uspešno svoju samostalnu karijenu i bravo, vrlo uspešno. Tu je Aleksandra Ivanov, zvana Caka. Tako je. Aleksandra je takođe jedna divna pevačica, jedno dobro dete, to je devojka koja je izašla iz takmičenja, mislim, Zvezde Granda na estradnu scenu. I Aleksandra Dabić. Bravo, vidio kako ću ja večeras društvo da imam.
Dragi naši gledalci, kao što znate, mi se nalazimo u trećem krugu našeg takmičenja. U ovom krugu naši kandidati pevaju, nazovimo to, jednu takmičarsku pesmu. Iza toga ima revijalni deo gde će im pomagati i Alen i naše lepe pevačice i naš orkestar. Tako da će, očekuje nas jedna lepa noć. Možete odmah da iznesete mezence, čence. Znate zašto? Jer mi večeras treba da ozbiljno da proslavimo, jer sutra je dan, 1. maj, praznik nerada. Dakle, slobodno u tom duhu. Od večeras počnite da se opuštate i sutra dan nastavite tu neradničku atmosferu koju mi pozdravljamo odavde svim srcem. Dakle... Tako je. Da, došao je trenutak da pravimo uvertiru, a uvertiru prave naši kandidati, pa da vidimo ko je. Tako je, sad će vidimo. Je li se nešto promenilo od prvog kruga? Kakvi su komentari, utisci? Pa komentari su dobri, kao i utisci. Ništa se nešto specijalno nije promenilo. Možda će vremenom, vidjet ćemo. U mom orkestru sadašnjem glavni su moj sin Aleksandar i mlađi sin Atila. Na njima sve to ostaje. Zaista sam prezadovoljan i ne znam, nemam neku pravu riječ da kažem koliku podršku sam imao od svog grada. Dobro veče za ovo fenomenalno žiri. To je bila moja želja da vidim Draganu uživo, ja ne lažem. Pred Bog pričam. Hvala puno. Ja mislim da ste vi veselog duha stalno, tako mi bar. Ja sam takav uvijek i bio nasmejan, veseo, raspevan i danas sam takav i uvijek sam takav. I tako i ostanite, svu sreću sveta. Normalno, hvala puno. Sudeći po aplauzu iz studija, sigurna sam i svi koji nas verno pratite, izbor kandidata za večeras obećava, stoga se zavalite udobno u svoje fotelje i mi krećemo jer emisiju otvara da vidimo ko. Zovu me Gruje Globoderac, pošto je selo Maj Globoder, veoma poznato selo po našoj instituciji što se tiče harmonike Radojke Živković i Tineta, tako da eto, tu živim, tu sam i odrastao, tu sam išao u školu, tu je sve moje. Da sam znao da popijem kafu, da mi pogledaš da li ću da prođem. Eto, vidiš, ajde. Pa bravo, Grujice. A ja kafu ne pijem, izvijem. Pevajte pesme meni, pevajte veselije, neka bude kao ranije. Neću da tugujem, hoću da šikujem, bio sam momak veseljak. Ja sa mojim osmjehom, sa mojim, kako da kažem, pristupom prema ljudima, prema gostima, prema tim normalno svatovima ili bilo koji da je bio od gostiju, uvijek znao da se nasmejem, da im dam lepu reč, da im otpevam lepu pesmu, da ih jednostavno nateram da oni slušaju tu pesmu i da vole i da kažu na kraju bravo majstore. Ja mislim da ste vi veselog duha stalno, tako mi bar. Ja sam takav uvijek i bio nasmejan, veseo, raspevan i danas sam takav i uvijek sam takav. I tako i ostanite, svu sreću sveta. Normalno, hvala puno. Stanite dani, stanite noći, stanite godine. Hoću da živim, da srcu svome ispunim želje sve. Sad mogu da kažem da sam u životu dobro prošao. I pored svih onih problema koje sam imao, mislim da je moj život vredeo života i baš sam ja sam prezadan što se tiče toga. Sve ono loše sam zaboravio, samo pamtim lepe stvari. Dobroveče svima, jedan veliki pozdrav iz moje rodnog Globodera. Ja sam Grujica Nikolić, inače Gruja Globoderac.
Pa malo imam sad više godina nego što je napisano, pošto jedna godina je već prošla, tako da sam sad 62. Ali dobro, nosim ih lepo, ja mislim. Žile, šta misliš ti? Vidi, još se nisi naučio da računaš kako treba. 38. Ti imaš 38 godina. Od 50. godine, kad postaneš većinski vlasnik svog života, onda računaš unazad po tom novom računanju koje smo mi uveli ovde. Ti imaš u razmeru 38 godina. Hvala na tome, ja mislim da imam 18 godina. E, tako. Ja mislim da je to još lepše. Evo, sad će Mare ti kaže. Ja mogu samo kažem da gruja svojih 38 nosi savršeno, tako da svaka čast. Hvala puno, hvala. Kako si, grujo? Evo da kažem, izvanredno, stvarno, malo sam, da kažem, srećan što sam, eto, došao u treći krug. Ako bude više, bude. Ako ne bude, nije nikakav problem. Ja sam srećan i veseo što sam uopšte na ovoj sceni. I ovo je stvarno nešto... Moje je jedna velika kruna mog života. Da, dobro. Divno. Hvala se. Srce moje. I naša gošća večeras je isto kruna, tako da... Da. Imamo dve krune večera. Dakle, porodica dobro, grujo, čuju svi. Porodica je odlično, supruga je tu sa mnom normalno, a ostali su ostali... Pozdrav za tvoj kraj koji stalno voliš da istakneš. Hvala, hvala. I za tvoju porodicu. A izvolite, dođite u moj kraj. Ima svega lepog tamo da se vidi i da se... Jao Bože, bravo. Proba i da se oseti, da se pojede i da se popije. Župa je veoma poznata, ja sam skoro bio pre neki dan. Tako veliki pozdrav iz Aleksandrovca imate i od... mojih prijatelja, kome sam nešto... Ja sam čuo da ću u Beogradu da bude do naselje, zvaće se Aleksandrovac. Oće! Nije nemoguće. Oće, oće. A čak ima nekih ideja da se neki gradovi na primorju dole dobiju Aleksandrovac na moru, tako da... Oće! Okej, nek da Bog. U svakom slučaju, slušamo te sa velikim zadovoljstvom. Šta večeras? Pevaću večeras pesmu Srce moje dobro nisi stalo. To je jedna lepa pesma, vidjet ćete, čućete. Čujem po reakciji da je dobra pesma, da. Nadam se. Čak i da ja sam ne znam. Ja se nadam da ću ja to dobro dopevam. Ja sam siguran da hoćeš. Hvala. Samo je važno da uživaš, to je važno. Bravo, bravo za Globoderca! Mojas, bravo! Ajde, grujo! Srce, bravo! Sam uvek sve što je za mene, živeo sam život i ljubio žene. Uzimao sam uvek sve što je za mene, živeo sam život i ljubio žene. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davao pomalo. Jel ti mala, Aleksandra, znaš ovu pesmu ti? Kako ne znam. Ozbiljno znaš? Da, ozbiljnije. Pevaš ti teske, ovo? Da. Rođen dan. Evo, čak sam sa gospodinom Grojem radila jednom u Despotovcu. Stvarno? Najiskrenije. Živeo sam burno, živeo pa neka, jedna divna žena mene uvek čeka. Živeo sam burno, živeo pa neka, jedna divna žena mene uvek čeka. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davo pomalo. Neka i nije mi žao, jer toj ženi daću sve što je ostalo. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davo pomalo. Neka i nije mi žao, jer toj ženi daću sve što je ostalo.
Joj, bravo! Hvala lepo. Divni ste. Hvala lepo. Uz dužno poštovanje za vaše pevanje, ja sad moram da kažem da sam 100% sigurna da svi oni koji sada gledaju ovu emisiju su oduševljeni i dali su vam glas za energiju, dobrotu, radost, iskrenost i sve ono što ste doneli na ovu scenu. I pozitivnu energiju. I to, iskrenost, iskrenost. To mi svi kažu uvek, kaže, stvarno ti iz srca pevaš, a ja ne mogu drugačije. Tako je, kako je. Tako je, tako je, tako je. Izvoli, Alene. Pa je prvo dobroveče, Grujo. Dobroveče. U pravu ste, pozitivna energija je najbitnija, ali ja sam prvo htio da pitam gde je vaša supruga? Supruga je tu u publici. Dobro, dobroveče. Htio sam samo da pitam da li vam je stvarno sve dao, kao što kaže u pesmi, ili nije? Onako. Pitanje je bilo da li ste vi sve dali. Kaže je dao. Odgovor je dao. Sve što je ostalo. Sve što je ostalo. Sve što je ostalo. Dobro. Odlično. Ne bih htio da pričam puno. Mi sad treba da slavimo 40 godina braka. Džentlmeni ne pričaju o tome, bravo. 40 godina braka. Svaka čast. Ako nije zadovoljno za 40 godina, neko stane još 40 godina i bit ćeš bolje. Tako je. On je dao 40 godina svog braka. Tako je. A ja, kod mene možda bude slučaj da dam ono što je ostalo, na primjer, za neku buduću, na primjer, ženu. Ali ja neću se ženi više. Pošto sam utanjio, mora da rasporedim na više slučajeva. Na primjer... Ti moraš samo pomalo, da. Tako je, pomalo. Tako je, i tako je. Ja sam se zaista našao u ovoj pesmi. Pa ja sam video kako si pevao. I hteo sam da skrenem pažnju ovim drugarima što sviraju po gradskim mestima viđenijim, da skinu ovu pesmu pod hitno, ali Žika sad kad uđe s vrata će traži ovu pesmu. Tako je. Samo se ne slažem, nisam davao pomalo, davao sam pomnogo, majke. Jes. Majke, pošteno. Ali znaš čemu se radi, moram te pohvalim, tvoje pomalo je zapravo pomnogo, tako da slažem se. Tako je, zato mene vole moje bivše žene. Bravo. Nisam se štedeo. Nastavi onda, Mare. Ja ću da kažem samo da Gruja svaku pesmu peva kako se njemu peva. Znači, on ima potpuno čovjek svoj izraz i meni se to jako sviđa. Zaista pozdravljam i ne pogrešio dobro, biraš pesme. Znači, imate u tim pesmama onako prisutan si i uživaš dok si na sceni i tu energiju zaista prenosiš na sve ovde prisutne. Hvala vam. Bravo. Krunu da čujemo. Krunu, izvolim. Ja, evo, dobroveče pre svega, gospodine Nikoliću. Dobroveče. Ja, evo, jedino što mogu da primetim jeste da se zaista vidi da vi ovo radite od srca i da ste pesmu izdali onako kako vi mislite i smatrate da treba i u krajnjem slučaju i osjećate, što je sigurno da evo prepoznaje i publika, ali i svi koji nas gledaju u ovom trenutku. Ja vam na tome čestitam i meni se svidelo. Ja bih vas slušala i u kafani ili nekom restoranu, zavisi šta vi preferirate, ali mislim da je, složila bih se tu ako smem, da je sjajan odabir pesme. Mislim da vam to zaista leži. Hvala od srca. Bravo, Kruja. Bravo. Bravo. Da vidi. Biće valjda prilike da vam pevam još. Ja se nadam. Hoće kako neće, tek smo počeli. Jao, Grujice moj, dobri. Ej, kakav je. Ponosan sam da ti kažem jednu stvar. Ja sam stvarno ponosan. Smo mi iz istog kraja. I mnogo mi lepo kad dođe neki pozitivan i ovako čovek koji se vidi da ima i veliko srce. Hvala od srca. Ajde, neću reći, ali nekako ja sam ponosan što, eto, mi smo iz istog kraja. Ljudi sa velikim srcem i onako iskreni. A plus mi je i supruga i župe, tako da je to... Tako je, mili, duplo smo povezani. No dobro, pa sad ima još jedna stvar koja se... Evo sad sam došao do jedne informacije. Aleksandra Ivanov... Dobro večer. Ne, je li tako, Ivanov? Jeste, Ivanov. Kako te beše zovu? Caka. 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 E, kaže Caka da ste negde pevali zajedno. Jeste. Ajde, podsjeti ga, podsjeti ga. U Despotovcu skoro smo bili, ja mislim, pre nekih 2 meseca. Tačno. Tačno, tačno. Bila svadba neka, ono, tamo imao vaški kraj? Ne, to je, mislim, da je bilo kafansko veče. Jeste, jeste. I ko, čekaj, čekaj, ko je stavio bolji utisak, ti ili on? Naravno. Mislim da... Gledi ga, moj brate, bravo. Bravo! Ali bilo nam je fenomenalno. Uživali smo i jako mi je veliko zadovoljstvo što smo imali nastup zajedno. Ej, znate šta, moram da kažem Mare tu nešto. Počeli smo... emisiju sa pesmom Kafanizacije. Ali šta sam primetio? Kad si pomenuo sad kafansko večer, sve više i više. Sve ovde, bar u Srbiji, ne znam, možda i u Bosni i tako dalje, ali primećujem da se organizuju posebne večeri koje se zovu kafansko večer. To je obično na onim salama gde se prave proslave, svadbe i veselja, velike sale, ima ih po Srbiji koliko hoćete. I onda je to obično neki petak, pošto petkom se ne prave svadbe, ili četvrtak. I
klasično ono kafana, kafanski repertoar, ljudi dođu, izvedu žene, devojke, posedaju za stolove, ima meze, vino se naručuje ono kilo, kilo, pola, pola, ono, nameštaj, kao što je nekad bilo i uživa se u muzici. Stvarno jedna promjena u odnosu na ono ustaljeno što je bilo zadnjih 20 godina samo klubovi i svira se samo muzika za divljanje. Ovdje ima i nešto da se čuje i to lepe kafanske pesme. I pozdravljam, brate. Bravo. Ima dušu. Sad da vidite dalje. Šta nam se sprema? Bravo. E, vidiš, ovo isto može da bude pesma za mene. Zove se, kaže, ako si ti normalan, pevala su Nada Topčagić i Nino Rešić, fenomenalna pesma, a tebi će se priključi Tijana Milentijević. Ti ćeš da glumiš Nadu... Nadu Topčagić. Nadu Topčagić. I ajde, lutko moja, ajde, nek se vidi raskoš. Ajmo! Ako si ti normalan, ubio te Bog. Ajde, pali! Ako si ti normalan, ubio me Bog. Ali šta ću kad ne mogu bez pogleda tvog. Lako bi me ostavila, al me ne bi prežalila. Zbog tebe bi suze lila. Šta sam onda uradila? Lako bi me ostavila, al me ne bi prežalila. Zbog tebe bi suze lila. Šta sam onda uradila? Jesi, jesi, normalan si ti, normalan si ti. Ja izgleda sam nenormalno, normalan ili sam normalno, nenormalan. Ako si ti normalan, ubio me Bog. Ali šta ću kad ne mogu bez dodira tvog. Ako si ti normalan, ubio me Bog. Ali šta ću kad ne mogu bez dodira tvog. Lako bi me ostavila, al me ne bi prežalila. Zbog tebe bi suze. Lako bi me ostavila, al me ne bi prežalila. Zbog tebe bi suze lila. Šta sam onda uradila? Bravo! Vi ste uradili sjajan posao i sjajan duet. Hvala puno. Pa ja sam tražio neku pesmu da bude, da ne budu sve iste pesme koje se pevaju, premda sve to drugo pevam. I našao sam ovu pesmu jer ja sam sa Ninom radio 3 godine i stvarno lepe me uspomene vežu za to vreme 90. godina. Tako da, eto, našao sam to i odmah sam se zalepio i poslao sam i vi ste izgledali. I uspomen za spomen vašu kolegu. Da, da, to je, mislim, jedna velike... Ja moram Tijanu da pohvalim, naravno, zašto ona je otpevala ovo kao da to regularno peva na nastupima. Pretpostavljam da si je pevala tako prvi put. A prvi put pevam je ovu pesmu u životu i čula sam je... Tek kada mi je javljeno šta ću pevati. Tako da ja sam pristala i ispunila vašu želju. I nadam se da je bilo u redu. Tijana inače sve pesme peva kao da ih peva 100 puta. Bez obzira da li peva prvi put ili drugi. Tako je. E, u to ime. Pošto je sutra praznik nerada, na primjer, ne radi se. I onda mi u noćas pošto se izvoljevamo celu noć. Dakle, u to ime, kako Tijana peva. Tijana, meni ćeš da peješ jednu neradničku pesmu. Globoderac, idi slobodno, pridruži se drugarima. Da. Tako je, tako je. Vidimo se na kraju emisije. Jedna neradnička pesma, specijalno od Žike za sve gledaoce. Pa teško sad da nađem neku neradničku, ali može neka lepa, ljubavna. Ajde. Može, od Zorice. Ljubavno mi otevaj, molim ti. Ajmo, od Gedur. Ponovo se sunce umiljava zori i novom danu.
16 godina imam. Svaka čast. 16. I vidi kako je stasala u ozbiljnu pevačicu. Bravo. Da koji vi treba da vežbate mi? Tako si čula, Aleksandra? Odlično je, Tijana. Da vežbamo. Da vežbamo. Da vežbamo. Senjere svici, na počinak idu jaganjci beli, a ja se sećam ko da juče beše, kako smo se nekad ti ja voleli, i sve je isto ka nekad davno, zelene se u procvat sprema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Maha, bravo! Bravo! Ma, Tijana, nemam šta da kažem. Ovo je, Mare, možeš samo jednu onu... Nisam očekivala, ali evo. Da. Odlično, kako nisi očekivala, ni mi nismo očekivali ovo, tako da svaka ti čast. Hvala puno. Sjajno ti. Hvala crkva. Hvala, bilo je sjajno. A mi idemo dalje, čeka nas sljedeći kandidat, ajmo da pogledamo njegov profil. Za muziku sam vezan maltene celog života, pošto... I moj otac imao bend, oni su svirali mađarsku muziku i bili su jedini orkestar u Jugoslaviji koji je imao jako veliki uspeh i veliki broj prodatih ploča. Rođen sam u Novom Sadu, normalno pričali smo srpskim jezikom. Otac nikad nije pričao sa nama mađarski jezik, majka je Slovakinja, tako da smo pričali srpskim jezikom. Tokom mojim bavljenjem muzikom, ja sam počeo i mađarski naravno da učim. I savladao taj jezik, danas ga pričam perfektno. Jesen u meni caruje, pa u tebi proleće. Ni sunce ne može, ne može kroz oblake. Rano moja, hej. Veliko je zadovoljstvo kad imate dva sina i kad su savršeni muzičari i kad znate da su iza tebe i... To je nešto neopisivo. Znači, osjećaj je... Ne mogu vam opisati kakav je to osjećaj. To je nešto najlepše za mene u životu. Kako je moguće svirati za članovima svoje porodice, a da to bude bez nekih, da kažem, sitnih čarki, svađa i ostale? Je to moguće uopšte? Tu se zna uvek šef orkestra. Zna se ko je glavni? Zna se ko je glavni. Pa, u mom orkestru sadašnjem, glavni su moj sin Aleksandar i mlađi sin Atila. Na njima sve to ostaje. Ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Čim je bio zadovoljan? Pa naravno, kao i svaki takmičar, ja bih volio da stignem što dalje. E sad, to sve zavisi od mog pevanja. Dobroveče. Dobroveče. Ja Janoš Buđi, rođen sam u Novom Sadu, a dolazim iz Hedesajma.
Dobro. Kako ste večeras? Odlično. Ja ne znam da li vi imate tremu, ja je imam za vas, ne za sebe. Nisam stigla da naučim šta je trema, ali ona sigurno nije loša kada je pozitivna, je li tako? Naravno, tremu uvijek imam pre nastupa, ali to naravno kasnije. Čim krenem da pevam, onda prestanem. To je dobar znak. Dobro, rekli ste u vašem predstavljenju da vam se sin zove Atila. Da, mlađi sin se zove Atila, a stari Aleksandar. Je li to ime dobio po kralju Huna, Atilu biće Božijem ili... Supruga i ja smo to tako htjeli. E pa dobro. Lepo ime, to mi je privuklo pažnju. U svakom slučaju, evo, stigli ste do trećeg kruga. Kakva su vaša očekivanja? Ali, uglavnom, kada su velika očekivanja i razočarenja mogu biti velika, toga sam sigurna da neće biti večeras, ali da li ste vi zadovoljni sobom, svojim pevanjem, svojim predstavljanjem i svojim nastupima do sad? A onda ćemo vidjeti kako će to biti u ovom krugu. Pa, do sada je bilo sve u redu. Drago mi je da se družimo sa svim ovim ljudima sa kojima pevamo i imamo stvarno, stekli smo jedno jako veliko prijateljstvo među sobom. E sad, kako će biti dalje, to opet zavisi od mog pevanja. Naravno, to je divno. Uvijek je bolje kada se radi u dobroj i pozitivnoj atmosferi. Naravno. Koju ćemo pesmu čuti od vas večeras? Danas ćemo čuti jednu pesmu od Tonija Cetinskog, od Milion žena. Divna, divan izbor. Bravo, Janoš! Bravo, mili! Hvala, Žika. Ajmo, najbolji! Zdobu da sam zoru s ciganima čeko, zdobu da sam bio na dnu i daleko. Idemo još jedno, lagano svirači. Nećemo još kući, tu je neću naći. Nećemo još kući, tu je neću naći. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu. A ostati će pjesme i istinu da kažu. Od milijun žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja ne postoji. Ja baš volim onu koja ne. Da sam zoru dočekao snom, kad me vino somi, ništa mi ne mogu. Gledao sam oči nekih drugih žena. Nećemo još kući, nje ni tamo nema. Nećemo još kući, nje ni tamo nema. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu. A ostati će pjesme, istinu da kažu. Od milijun žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja me postoji. Ja ne postoji. Hvala lepo. Bravo, Janoš. Hvala, Žika. Janoše, sjajni ste bili. Ne znam da li prvo da čujemo Žiku šta smo oni ja razmenili, koje misli ili žiri. Ajmo, prvo žiri da čujemo, da. Kruna, izvoli. Pesma prilično simbolična, pretpostavljam da se mnogi pronalaze u njoj, ali s obzirom na to kako ste to izneli, odnosno otpevali, kako ste predstavili to i nama, ali i našim gledalcima, sigurno sam da i vi imate neki segment svog života koji može da se poistoveti s ovom pesmom. Da li sam u pravu? Potpuno ste u pravu, zato sam izabrao, pošto je tekst savršen. Opisuje naš život. Bravo, vi! Znači, Alena, izvoli.
sve dok se vi držite, dobroveče, prvo ja se izvinjavam. Prvo želim da vam kažem ovako, sve dok se vi držite rock'n'rolla i tih pesama gde vam je potrebno da imate ono što muškarci imaju, a žene ne, za vas zime nema. Definitivno. Hvala vam od srca. Bravo. Bravo, Mara i Goli. Kruna, htela si nešto još da kažeš. Slažem se sa ostatkom žirija. Dobro. Bravo. Mare. Pa ja sam ovde imao prilike da čujem Janoša u više nekih varijanti. Uživo, ovako, i u istim mojim uslovima. Svaki put je svirao ovaj sjajan bend iza njega i svaki put je to bilo, da kažem, drugačije. Ja sam lično očekivao malo ubedljiviju interpretaciju, pošto mislim da ti ovo možeš generalno bolje da otpevaš. Toni Cetinski je onako, da kažem, pevač koji kad ga slušaš, odmah ti je jasno da to što on izvodi nije baš lako za izvođenje. Pa mislim da si možda malo nonšalantnije ušao u pesmu. Da će to onako, više si bacio akcenat na srčanost nego na samu tehniku. Međutim, takva je pesma, ona prosto zahteva tehničku doteranost na neko malo višem nivou. Ja znam da si ti to mogao, ali dobro, možda su emocije to što te ovog puta malkice uslovno sa tog puta skrenulo. U svakom slučaju, čestitam ti na hrabrom izboru i zaista orkestar je bio briljantan. Hvala lepo, Mara. Da. E sad, Žiko, možeš da podeliš sa gledalcima ono što smo ti i ja pričali dok je Janoš pevao. Tako je. Znaš šta sam ja primetio? I mislim da će Mare da se... Ti znaš ko je Davorin Popović ko je bio? Naravno, Indeks. Tako, grupa Indeks i Sarajeva, Fenomeno. Nekako mene je tvoj glas kad si krenuo, ovu pesmu je pevao Toni Cetinski, ali ti si mi nekako tvojim glasom doneo tu neku dimenziju i moj savjet je... Za sledeću, molim te, izaberi neku pesmu od Indeksa, jer će to zaista biti... Mnogi su mi to rekli. Pa vidi. Eto, mislim da je to otprilike negde nešto što će zaista da se zalepi za tebe, pogotovo za tvoj glas. Hvala vam lepo. E, sad idemo mi dalje. Imamo mi šansu, Mare, i da se malo popravimo. Ma nema, to vam postoji. Zato postoji ova druga pesma, na primjer, i mi sad imamo... Au, pa, znam. Znam, evo, sad sam se posetio. Jedini, jedina, to je jedna pesma, ja se sećam, ja sam producirao, ja sam čak i našao tu pesmu, otpevali su Silvija i Nemanja, ako se sećate, Zvezde Granda. Silvija Nedeljković, da. Silvija Nedeljković i jedna divna pesma koja peva o ljubavi. E, mislim čak da ćeš u ovoj pesmi zvučeti mnogo bolje, a pogotovo što će tebi da se pridruži Aleksandra Dabić. Aleksandra, zdravo, dobroveče. Dobroveče. Bravo, može i taj mikrofon. Aleksandra, ne, sedi malo, ti ispita malo. Ti si bila prošle godine u Zvezdama Grande, je li tako? I prošle i pretprošle godine. A vi to ono, svake godine idete, pa dokle pođete? Pa vraćaju nas. A dobro, vidi, lepo, to je jedna ozbiljna reklama, da se razume. Kako da ne? Mislim, emisije ovog tipa koje idu na nacionalnoj televiziji kao što su Zvezde Granda, koje imaju izuzetnu gledanost, i ova emisija, naravno, koja je najgledanija, moram da se pohvalim, na primer. Hvala na pozivu, Žiko. I šta sada radim? Jel' tako, Mare? Mora se hvalimo malo. Dakle, ovo su emisije gde vi kao pevači zaista onako ukradete deo tog prostora i vidio vas u jednom trenutku, vidio vas po milion, dva, tri, četiri miliona ljudi. Ovu emisiju istovremeno u ovom trenutku gleda milion ljudi u Srbiji. A da ne govorimo o okruženju, zato što se emituje i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Bosni, i u Hrvatskoj. Gledaju ljudi čak i u Sloveniji, a da ne govorim o dijaspori. Svaka čast. E, sad ću da ti kažem zašto je to odgovornost i ovo je savjet vama pevačima, da znate kad idete na velike emisije, kažem, velike emisije koje imaju ozbiljnu gledanost. To je ozbiljna publika. Morate da znate da kada izađete na tu binu, da morate da je maksimalno iskoristiti i sebe predstavite na najbolji mogući način. Jer to je otprilike isto sad kada izađeš na ovu binu, ako računam Srbiju, Bosnu, Hercegovine, okruženje, inostranstvo, slobodno mogu da kažem da sigurno tu jednu pesmu kao da držiš koncert ispred 2 miliona ljudi. Kada bi žile, ono, bilo neko veče, znaš, u kafani peva Miglena, sutra 100% migrena, znaš. Definitivno je jako lako slušati Miglenu. 4 deprozepama i 1 vinjak. Evo ga. I posle 10 godina da bude bolje. Bravo, u tom duhu, evo jedne pesme za dostojanstveno podnošenje teške ljubavne drame. Da. Da.
Nas dvojice još nismo napunili 100 godina, tako da nismo loši. Naravno, naravno. Da čujemo Atomce. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Svaka čast. E, sad ću da ti kažem zašto je to odgovornost i ovo je savjet vama pevačima, da znate kad idete na velike emisije, kažem velike emisije koje imaju ozbiljnu gledanost, to je ozbiljna publika, mora da znate da kada izađete na tu vinu, da morate da je maksimalno iskoristite i sebe predstavite na najbolji mogući način. Jer to je otprilike isto, sad kad izađeš na ovu binu, ako računam Srbiju, Bosnu, Hercegovine, okruženje, inostranstvo, slobodno mogu da kažem da sigurno tu jednu pesmu kao da držiš koncert ispred 2 miliona ljudi. To nije ni arena, nije ni klub, nije, nego bukvalno shvatite tako. Znači, cenite ovo vreme i cenite tu scenu i budite pristojni, lepi. Potrudit ćemo se. Tako je, nemoj da se blesavite, na primjer. Ovo je divna pesma i hvala ti što si mi ulio poverenje. Ja sam ti dao poverenje, a ti se potrudi da ga opravdaš. Izvoli, dušo. Uživajte. Divna pesma koja je peva o ljubavi. On njoj peva da je jedina, a ona isto njemu peva da je on jedini i to je fenomenalno. Fenomenalno, nije baš lako ostvarljivo u praksi, ali je lepa peva. Znači, srećna je pesma, tako? Tako je. Srećna je pesma. Jeste, srećna je pesma i lepo je da se trudimo ka tom jedinstvu. Ajmo, ajde, malo sam zašlajfovo, ne ovdje. Jedini, šta smo to postali, kao nekad slaži mi, sve ću ja preboliti, ali ne dozvoliti da se ljubav ugasi, dok još u meni postoji. Zapostavimo i zaboravimo da smo stvari jedno drugom najbliži. Tako da nam si hladnim hodao i đavolu si dušu prodao. Čitaj mi sa usana, volela
si. Fenomenalna pesma. Sjajni ste. Hvala. Sjajni, sjajni ste bili. Janoše, hvala. Bilo je odlično. Hvala. Vidimo se na kraju emisije. Izvolite. Hvala. Aleksandra, ostani, ostani. Znam da treba da ostane. Da, je, ostani, ostani. Čekaj sad. Još da me propitaš. Sad ćemo jednu drugu akciju da napravimo. U duhu neradničke atmosfere koja nas sutra očekuje. Slavimo praznik rada tako što nećemo ništa da radimo, nego ćemo sutra ceo dan da uživamo, a možda i preksutra. Jel se dva dana slavi praznik rada? Ba, tri. Ba, tri, da, da. Tri dana ili dva dana? Tri dana su produžili. Tako je, bravo! Dva dana se slavi, a treći dan se leči. Znači, mi u stvari ne slavimo praznik rada, nego tri dana slavimo praznik nerada. Tri dana, bravo za to! Bravo, fenomenalno, ko je to izmislio, svaka mu čast. Dakle, nećemo da radimo, nego ćemo da uživamo slobodno, dopunite stolove, prinesite je jelo i pićence, mezenice i pićence, piće tako? I piće, da skratim. E sad ovako, pa i sad ovo izmišljenje. Luna, molim. Ti voliš muziku, ili tako? Obožavam. Obožavaš muziku. Pa i sad ovako. Ajde da probamo, recimo, da ti neku pesmu imaš što voliš da čuješ ovako. Da naravno. E, sad ćeš ti da naručiš pesmu Aleksandri, a ona nek se snađe kako zna. Ali može tako? Može, ali mogu da ponudim više opcije, jer ja stvarno ne mogu jednu da izaberem kao želju. Ne, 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 može više opcije. Samo jedna opcija. Dobro. Gospodine Jakšiću, uz dužno poštovanje, ja sam sada prisiljena da vam postavim jedan ultimatum. Dakle, ultimatum, meni. Ili dve muzike, ili Zlatnik, što se mene lično tiče, može i obe. Ali jedna, teško. Čekaj. Može, Žiko, može. Obe? Ovo je sad 2-1. Ali sad ću ja tebi da postavim ultimatum. Ajde. Pošto ja nisam navikao mi se postavljaju ultimatum, jer ti kao je pošteno. Dobro. E, sad ću ja ti vratim. Može obe pesme, po strofa, na primjer, ali ti da izađeš da se pridružiš njoj i da joj daješ podršku. Ali možeš tako? Nikakav problem. Mogu e, da... ajde na binu, sad izlazi onda. Mogu da joj držim i terc. Ajmo, jedan, as. As, momci. Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže. A kad vidiš od koga su, ne daj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana sviraše, da oko me jedna tebi na veselje, druga dužno srcu mome. Dve muzike toga dana
bravo! Bravo, Kruna! Bravo, Aleksandra! Bravo, Aleksandra! Bravo, Aleksandra! Ma bravo ti, Kruna, ti kajem jednu star. Ti si bre mnogo talentovana, mogla si da budeš i pevačica. Da, ja sam u stvari retko netalentovana za pevanje, a jako volim da pevam i to je baš nezgodna kombinacija. Ali moram da kažem još jednu stvar. Mene i klubovi i kafane jako retko viđaju, pogotovo u poslednje vreme, jer je moje radno vreme od zore rane, pa čak i vikendom. Radim kao pijaca od 6 do 1, tako da stvarno nemam vremena za noćne provode i ovo mi je super prilika i da se provedem. A hvala vam na prilici što ste mi dali i da zapevam, jer to zaista niko na ovom belom svetu ne bi uradio. Vidi, fenomenalno. Hvala. Mare, molim tvoj komentar na ovaj fenomenalan performans koji se desio večeras ovdje. Pa ja sam isto iznenađen, pretpostavljam, kao i Kruna, kao i Aleksandra. Verovatno smo se svi malo iznenadili, ali ono što se kaže, imaš jedan lepa i ružno iznenađenje. Ovo je bilo zaista lepo iznenađenje. Hvala. Mare, e pa, dragi gosti, u slavu nerada, lepog raspoloženja i uživanja. Dobro. Mi nastavljamo ovu emisiju i red je da vidimo ko je naš sljedeći kandidat. Ajde. Kako glumim, brate, kao glumac, a? Svaka čast. Ja u principu slušam sve, ali meni je srpska zemlja i srpska muzika u srce. Zato što mi smo blizu do granice i kući se tat imalo one velike radio, ono sa one... I kući se to non-stop slušalo. Samo da kažem da sam nogu udarila zbog vas, Keba. Kako? Kad ste pevali u Montanu na Sinite jezera, ja sam trčala da vas vidim uživo i ja padnem i gotovo, otišla noga. Idi s njom, osjeti se da si nekad bio. Ja sam bila ludo zaljubljena od Dragana Mirković. Znači, to svi znaju. I nju sam mnogo volela kao pevačicu. I sa njene pesme sam počela. Dobroveče za ovo fenomenalnu žiri. To je bila moja želja da vidim Draganu uživo. Ja ne lažem. Pred Bog pričam. Hvala puno. Jao. Dušu si mi otio, srce si mi slomio, lažno si me ljubio, na kraju izgubio. Dušu si mi otio, srce si mi slomio, lažno si me ljubio, na kraju izgubio. Mnogo mi je drago što sam ovde i što sam stigla uživo to sve da gledam, ne preko televizije. I sad ja nemam cilj moj da kažem, hoću da postanem nekoj, kako Bog kaže. Dobroveče svima. Dobroveče. Dobroveče. Ja se zovem Miglena Nikolova, dolazim iz Švajcarske, Bazel, imam 42 godine. E to, vidi, kad mi kažeš dolazim, vidi kao, vidi. To je to. Jo, kako mi lepo. I u Bugarsku se kaže dolazim, ne kaže se dolazim. Kako se kaže? Dolazim. Dolazim, bre. Pa tako, dolazim. Nego šta? Ajde, Mare, izvoli. Ko je? Kruna, ti? Alen. Ja. Alen. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Dobro, hvala. Sad sam u ovom traileru ko za film čuo da pevate fantastično. Od meni imate glas odmah, bez da zapevate bilo šta. I tekako voleo da čujem live bilo šta u vašoj izvedbi. Kažite vi meni kako vam se sviđa ovde kod nas, obzirom da niste prvi put ovde. Je li interesantno, vruće, lepo, zima, jeste gladni, hoćete jogurt, neki nešto, burek? Gladna sam, ali ne jedem ovde kad dolazim. Zašto? Ne smem. Ne razumete vi to? A inače, fenomenalno je ovde. Ovde je fenomenalno. E, Miglena. I jedva čekam kad je ono sledeće snimanje.
Da. Tako je. Sa veliku želju dolazim ovdje. Jedino što ne jedemo tih dana, to je jedini problem, da. Pa to jedino, da. Nemojte to da izostavite vrijeme. Ja od srede ne jedem do nedelje. Ovdje je predivno koji je u Bugarskoj isto, može se jedne na svakom ćošku. To je najpametnije. Šta ćemo da čujemo od vas večeras? Tugo moja, očem se. Ja. Ja. Ajmo, kraljevi! Svi su ustali na noge. Pa, oduševili ste vi publiku. Žika, moje koleginice.
Oduševili ste vi publiku, zato je publika ustala na noge. To je uzajemno obožavanje. Za celu publiku. Da. Alene, moram da te pitam, jel ostaješ pri onom komentaru da tvoj glas sigurno ide? Bez ikakvih problema. Jel potvrđeno? Potvrđeno. Udarem pečat, sve, kraj, gotovo. Hvala. Bravo, Kruna, izvoli. Evo, s obzirom da ste vi u samoj najavi rekli ono što sam ja planirala da kažem, mislim da je svaki moj komentar suvišan s obzirom da je zaista ceo studio bio na nogama i to je jedan jedini i nepopravljivi dokaz toga da ste zaista uspeli da prenesete emociju i da je vaše pevanje, po mom skromnom mišljenju, zaista perfektno. Hvala, Kruna. Hvala najlepše. Nema na čemu. Mara, izvolim. Pa, ja sam jednu stvar samo siguran. Znači, kada bi Žile, ono, bilo neko veče, znaš, u kafani peva Miglena, sutra 100% migrena, znaš. Definitivno je jako lako slušati Miglenu, zato što je sve na svom mestu. Znači, to je... Zaista može se sluša pesma, da se uživa u orkestru, u pratnji i svemu tome, jer to je onako baš magično, magično pevanje po meni. Zaista imate neku magiju, Miglena, i svaki čas. Hvala, Mare, hvala najlepše, hvala. Hvala od srca. E, pa nastavljamo tu magiju, Žiko. E, ta magija i ovaj spektakl se nastavlja. Zašto? Zato što nam se prema jedna fenomenalna pesma. Pesma, mislim, 300 dana, je li tako? 300 dana. Da, da, da. Tu pesmu su otpevali, to jest otpevale, pazite sad ko je pevao tu pesmu, pevala je Zorica Brunclik, pevala je Snežana Đurišić i pevala je Verica Šerifović. To je jedan tercet, kako bi se reklo. I... Svaka je pevala za po 100 dana. Za po 100 dana. E, pazite sad večeras. Vi ste već videli Tijanu Milentijević na sceni. Ti ćeš Aleksandra da se čekaš i Aleksandra se već pokazala da je dostojna ove scene, pogotovo dostojni i jedna i druga da mogu da stoje pored tebe i da mi zajedno uživamo u ovoj pesmi. Ajmo, lutke, na scenu, slušajte sad ovo. Gledajte ovo, dragi naši gledalci, slobodno slavite već sada sutrašnji praznik i ove dane neradničke koji nas očekuju. Uživajte večeras, možete slobodno i više da popijete i nema veze za migrenu sutra, jer možda spavate do podne, kao što ja radim svaki dan, na Hoću da plače, nek liju kiše, ne dam ni vetru da mi briše. Samo to želim, o, kako želim. Yeah.
vi majstri, a? Strava, strava, majke mi strava. Čekaj. Strava, strava. Hoću da volim kad prođe tuga. Neka mi duša ko pesma diše. Samo to želim, o, kako želim, samo da volim i ništa. Šteta je što ova pesma ima kraj. Da. Stvarno je šteta što ima, da. Sada, što ne traje 300 dana. Sada nam ne ginu tri migrene, ti odmah kažeš. Pa upravo. Svaka čast. Hteo bih da čujem Miglenu, šta, kako bi prokomentarisala naše dve devojke, kako su otpale, Tiću i Aleksandru? Pa ja bih rekla da kao da smo ovu pesmu ceo život pevali. Neverovatno. Da, da. Raz, znači... Svaka profesionalno. Čast, svaka čast. Ej, Mare, znaš šta mi je palo na pamet? Ne, palo mi na pamet da se moje radno mesto pretvorilo u plesni podijum. To mi je palo. Dobro, to sam ja malo... Nije trajno, znači nije ništa trajno. Nije, povukla me kruna, ustala i... Htio sam da idem da uzmem časove plesa. Jeste, ja sam kriva. To je tako, ako treba da igram, daš. Ne, ali znaš šta je meni palo na pamet? Kaži. Meni je palo na pamet jedna druga stvar. Pošto sutra je ono praznik nerada, niko ništa ne radi. Tri dana, kaže Ale. I sutra ponedeljak, pevači što ste imali da pevate, vi ste otpevali. Ko peva ponedeljkom? Niko. Pogotovo za praznik nerada niko ne peva. Gledaj sad ovo što mi palo na pamet. Stanemo mi sad kad završimo snimanje. Dobro. Šta bre, ovde nam ne daju da pijemo dok je snimanje. Donesemo mi piće ovde, orkestar ostane. I ja proberem ovde pevači, ja stanu i mi lepo večeras to postavimo, ovaj, proslavimo bre ovaj nerad. Tako je da proslavimo. Da organizujemo doček 1. maja, Tomić. Tako je da organizujemo doček, evo! Jedna je dobra ideja, dobra ideja. Je li to prvomajski uranak? Prvomajski uranak pravimo ovde u studiju, to ujutru. A i košutnjak nam je blizu, znaš, to su ima... Jeste, imamo i šumu. Ima i šuma. Da palimo drva. Ja se zahvaljujem na pozivu, ali ja ne pijem, tako da mislim da ću morati da izostanem. Pa tebi, jeli, pa radiš ti sutra od 4 jutru? Jeste. Jutarnji program, ono? Jeste. Ja te da znaš, pošto ja kasno ležim... Kod nas nema ono spajanje sa vikendom, produženi vikend. Znam, znam, to je isto posao kao pevački, nema vikend. Ali vidi, znaš da ti kažem, ja pošto kasno ležem noću, ja tebe sačekam ujutru. E, to mi je drago. Ono, M upalim. Bilo, M drago. Da je ispratiš ono. Ja sačekam tebe ujutru i ti ono počneš da crkućeš negde oko 4 sata. Ja tu i tu i ti me uspavaš lepo do 5, ja legnem kao gospodin, ali ne ustajem pre 12, znaš to? Da. E, ali vidi, blago ti mogla, vama. Mogla bi ti ostaneš večeras, samo nema mnogo piješ. Ja ne pijem. Pa pravo ne piješ uopšte. Ne. Pa o, ja ne pijem, onda ja i ti će se družimo. A ti odavde posle... Direktno. Dok se čekamo jutro, ti pravo idi na emisiju. Da, da. Pa njoj, njoj svako jutro ja uranak. Ja ću da statiram. Eto, dragi prijatelji, da znate, u 4 sata samo promenite program na Happy televiziju i ujutro vas čeka Kruna da vas pozdravi i da mi ispriča kako je bilo noćas. I da vam dokažemo da ne pije. Da. Samo još nešto. Maglena je rekla da ne može da ode sa ove scene dok ne kaže nešto Alenu. Slušam. Alenu, da kažem nešto kratko. Može.
volim ga kao pevač, jer on peva te četvrtonove što ja volim. Zna on šta pričam. Znam. I da kažem da nekad ljudi kažu za mene, Megi, nekada si bila riba, a ja kažem, a sad sam som. Zato neću da jedem i hoću opet da postanem riba. Dačko, moja lepa, bravo. Može. A svaka ti čast. Kako je krenulo? Mislim da ćemo se vidjeti u finalu. Mislim, dobro, ništa ne prejudiciram, ali tako je krenulo. Alene, imaćeš priliku eto da proveriš da li je održala reč. Naravno. Tako je. Važi, naravno. Cure, bile ste može. Sjajne, kao i uvek, a mi idemo dalje, čeka nas sledeći kandidat. Ja sam prvenstveno majka, domaćica. Imam svoj neki mali privatni posao i, naravno, pevam jedno 15 godina. Rekli ste da ste svašta radili u životu, da ste bili i frizerka i na recepciji i u butiku. Zašto vam nije prioritet bilo pevanje? Pa uvek je nešto drugo bilo preče. Prvenstveno porodica. I svašta se nešto dešavalo, tako da su se pravile neke pauze i nije bilo vremena za tu, za taj posao. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Ja u slobodno vreme volim da kuvam. Da, volim da spremam ukrasne pogače, ne znam svašta nešto od testa i tako da. To mi je kao neki hobi, to me smiruje. No, recite mi prvo, kako ste? Pa dobro je. Ovog puta malo bolje nego prošli put. Pratio sam, baš sam imao priliku da gledam ovaj prvi krug u kom ste učestvovali. Bili ste sjajni, tako da nadam se da će ovaj put biti samo bolje. Važno da si sa mnom godinama patio, da je istina, ti bi mi se vratio. Posle svih ovih ružnih stvari za zadnjih nekih 15 godina, 20, znači samo su se nizale ružne stvari. Kod mene uvek bilo ono 2-3 stepenika gore, pa onda jedno 5 stepenika dole, onako beton, pa ajmo ponovo iz početka. Pa ja mislim da je možda došlo vreme i da u životu dođe nešto dobro. Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče svima. Ja sam Irena Miletić iz Ivankovca Kućuprije, 41 godina. Sve ostalo je, mislim, već poznato. Divno izgledate. Hvala. Takođe. Zračite pozitivnom energijom. Čim ste ušli na binu, vidjet ćemo za ostatak večeri. Međutim, moram da vas pitam, ko je vas prijavio na ovo takmičenje i ko vam je podrška trenutno bilo u studiju, bilo kraj malih ekrana? Sin me prijavio za takmičenje, bez mog znanja. Dobro. Inače, kolega je sa mnom tu, kao podrška. Sjajno. Bravo. Irena, jesmo u formi večeras? Ja se nadam da jesu. Sve kako treba. Šta ćemo čuti večeras? Pesmu Nine Badrić, Ja za ljubav neću moliti. E, to mi je baš interesantno čujem. Tako je. Samo napred, Irena. Daću sve od sebe. Irena, te pitam nešto pre toga. Znaš da se ja volim da se začikavam. Pade mi na pamet ova pesma Ja za ljubav neću moliti, jel' tako? Ti si slobodna žena ili si zauzeta? Mogu da prećutim te? Ne. Dobro, si zauzeta, ako si zauzeta. Teo sam objavim konkurs neki, a u duhu ove pesme nećemo mi da molimo za ljubav, razumeš? Nikada. A? Nikada, za to ne treba moliti. Dobro, si zauzeta ili si, pitam te. Malo zauzeta. E, dobro, dobro. Dobro, vidi, to je lepo. E, dobro, ja za ljubav neću moliti fenomenalno. Ja za ljubav neću... Eba, nemojte, molim vas. Neće, ko da moli za ljubav? Neka Irena otpeva. Tako je, dostojanstvo.
To je važna stvar u životu. Pusti ove paćenike, ostavi devojka pa kukaju grdni kao suro pile. I mole tamo cvile i šta ne rade. Ostavila te devojka, šta? Drži dostojanstveno, molim lepo, naša boljeg i čao. Ili obratno, na primjer. Jedan se otego, drugi se protego. Na primjer. Kaže naš narod, ja sam samo prenosim poruku. Možda neki mole zato što ona našla gore. 4 deprozepama, 1 vinjak. Evo ga. I posle 10 godina da bude bolje. Bravo, u tom duhu, evo jedne pesme za dostojanstveno podnošenje teške ljubavne drame. Ajmo, orkestar! Bravo, momci! A bravo, Čane! Zavideli svemu što smo imali, da budu kao mi su želeli, a ti i ja smo krivim putem krenuli. Neka teško je ostati, na ljubav će prošlost postati. Kako sviri? Odlično sviri, stvarno svaki muzičar ovdje je vrhunski. I pao si sa Magnjake isto, tako da je vašo. Obožavam, tako sam počela moju karijeru. Naši susret bio sudbina, zar ti stvarno ništa nisam strašila. Lakše ćeš bez mene uspeti, ali ja ću nekako to znam, ne žive ti. Ja sam zadovoljna. Jel da? Dobro. Ali ipak ću sačekati da čujem. Aha, da, to sam čekala da čujem. Ipak se čeka žiri, pa ajmo da krenemo. Kruna, izvoli. Evo, ja mislim da je moj scenski nastup, pesma koju ste vi pevali, dovoljno rekao. Pesma je izuzetna u svakom slučaju, barem po mom mišljenju, i mislim da vam dobro stoji, što je u stvari najbitnije. Ali moram da vas pitam nešto. Da li pesmu birate na osnovu nekog ličnog senzibiliteta, da li tražite da bude autobiografska, ili ipak birate pesmu za koju vam kažu da vam najbolje stoji? Pa ja iskreno čeno do sada sam na neki način čudan birala pesme, nešto što se meni sviđalo svaki put. Tako da tako je i ova pesma izabrana. Da. Jednostavno, meni se dopala i eto. Mislim da se ispostavilo kao da je to dobar odabir pesme, ali evo neka stručni žiri presudi. Tako je, tako je. Alen, izvoli.
Apsolutno. Mislim da birate pesme baš onako kako šta leži vašem glasu. To mi se dopada. Niste uzeli ni premali, ni preveliki zalogaj za vaš vokal. Već onako kako treba i totalno je to korektno i to pozdravljam. To je odlično. Bravo. Svaka čast. Hvala lijepo. Kratko i jasno. Što bi rekao jedan moj mnogo dobar prijatelj. Ti si bre Irena zabavnjak. Pomalo. Ne, pomalo, nego si ti 100% zabavnjak. Znači, sad si se razotkrila potpuno. Znači, jer ovo je toliko, znači, dve osobe. Da, da. Prvo, večeras izgledaš najbolje, izvini, to moram da primetim. Hvala. Od svih dosadašnjih tvojih nastupa. Pa zbog ovoga što ima pomalo nekoga. Naprim, što je htjela da prećuti. Ne bih sad zalazio, pošto vidim da ona nije raspoložena priča o tome, pa... Evo ja sam rekla, pokazala sam na moju dušu. A ti, Dragana, kako si? A ja sam odlično. Po tem pitanju, mislim. Po tem pitanju, odlično. I ti si zabavnjak, jel? Zabavljam se s nekim, jel? Pomalo, pomalo, pomalo. Dobro, dobro, sad nam je i ona rekla što misli o tome. Znači, gospod draga, samo pomalo. Tako je. Irena, zaista ubedljivo najbolji nastup i čestitam ti. Sad se vidjelo ko si ti zapravo. Bravo. Hvala puno. Vezemo ćemo nastaviti u tom duhu. Koja pesma je sada? A ne, moram prvo na svoj račun da napravim foru, pošto mi Mare rekao kao gospodo, kako si rekao, gospodo, nastavite s time samo pomalo, tako? Pa pomalo. Da, pomalo, pomalo. Ja da gledam, ajde, hoću pomnogo, ne mogu, ne, ja pomalo, veli, dobro. A malo se šalim i na svoj račun, šta ima već? Ali malo, samo malo. Tu? To malo. Nemojte mnogo da se šalite. Dozirano, izbalansirano. More, sumnjiv si ti, Melija, ti kažeš. Nije, evo, može, šalim se ja na svoj račun. Dobro, dobro, nema veze, ajde. Nije na meni da utvrđujem istinu, tako da. Ne, ništa, nećemo da kopkamo po tome. Idemo dalje. Baj sad ovako. Ali si objavio konkursa da se utvrdi da li je istina ili nije istina. Ne, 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 treba. Ja mislim da je istina. Sad si za sebe objavio konkurs. Istinu možu da potvrdi samo poligraf. Kažem, istinu može da utvrdi samo poligraf, jeli? Ne, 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 imam ja specijalnu komisiju za tu istinu. I to jednočlanu, ja znam pouzdano. Divno, divno. Tako je. Mada mi svašta pada na pamet, ali nema veze. Dobro, dobro. I ovi preće preteramo, Mare. Ja volim da se šalim. Mislim da smo već odavno preteramo. Ali samo pomalo. A nema veze, od viška glava ne boli. Naprimjer. Nikad nije kasno preteramo tako da ti. Idemo dalje, vi kako se smeju ove pevačice od nekom dena. A ne, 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 znam, kad se kaže pevačice, onda je to okej, ali kad se kaže pevačice, to onako mala, je li to isto okej? Kako to? Žile, ali ti znaš da meni majke je moja, to... Evo, slatko kaže, to je slavno slatko, pevačica. Meni isto slavno, ti recimo kad kažeš meni, Mare, nešto sam probao dobru kobasicu, meni se to odmah jede, majke je moja. To mi je nešto duplo onako primamljivije nego kako što sam probao kobasicu jednu veku. Pa ja to kažem, to je slatko. A znaš da je slatko nekako. Ajmo ovako da napravimo komparaciju. Znači ima pevačica, to je okej. Ima pevačica, to je slatko, ali ima i pevaljka, to je najslađe, brate. Tako je. Pa dobro, baš i nije. To je baš kalorično onako, znaš. Izostaću. E, sad ćemo ovako. Da. Gledaj sad ovo. E pa, Alene, pa ti si sad ovo... Ajde, Alene, majstore. Ovog trenutka. Ajde, molim vas. Evo jedna ljubavnička pesma. Paš ću na kraju. Fenomenalno opisuje čežnju gde neko sanja i kaže u snu ljubi... Tvoja medna usta, fenomenalni, slatki snovi. Ajmo, rockeri, jeste spremni? Dobro večer, poštovanje. Ajmo, orkestar, u snu ljubim, medna usta, eh, ljubavi moja pusta. Bravo, čežnja! Sanjao sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima visoko, visoko. Sanjala sam noćas jedno crno oko, letela sam u snovima visoko, visoko. U snu ljubim,
Čekalo je jutros jedno crno oko, tonuo sam u ponore, duboko, duboko. Plakalo je jutros jedno crno oko, tonula sam u ponore, duboko, duboko. Bravo! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Odlični ste bili. Kako je tebi ovo sad zvučalo, Alene? Nikad bolje. Nikad bolje. Odlično, nikad bolje. Nikad bolje. Koji mikrofon radi ovaj? Vrati smo opet pesmu. Treba razmišljati o nekom zajedničkom nastupu, sigurno u budućnosti, jer do tada, Irena, vi se pridružite svojim kolegama. Ti nećeš da se pridružiš svojim kolegama. Žiko, izvini, molim te, sad mogu ja da se izvoljevam. Tako, Maško. Tako je. Šta god želiš. Isključivo za mene. Molim te. Iz srca i duše. Orkestar je tu. I prvo iz čaše. Da, ima čista jedna voda. Ima jedna čista voda. Izvoli. Evo. Evo, Mili. Bravo. Bravo. Čista voda. Čekaj, šta? Čista voda, sam rekao. Jel će stavimo ovo emisiju? Što da ne ostavimo? Što da ne ostavimo? Kažem, orkestar je da. Šta će pevaš, Mili? Kaži im tamo. Nešto iz srca, iz duše. Nešto što volim. Što sam ja. Kaži. Koji? Gedur, ako može. Ako hoćete. Dvica, dvica iz srca, pa kaže. Gde da gledam, koja je kamera, gde? U krunu! Da ti si moja lepota, ne vidi iz mog života. Da ti si moja lepota, ne idi iz mog života. Da ti si moja lepota, ne idi iz mog života. Da ti si moja lepota, ne iz mog života. Šta je dušo, zar je onaj opet došao? Šta je srce, zar ti opet ljubi lice? Šta je tugo, zar ti ne znaš ništa drugo? Šta je dušo, zar je onaj opet došao? Šta je srce, zar ti opet ljubi lice? Šta je tugo, zar ti ne znaš ništa drugo? Hajde na balad, idemo, hajde, opa! A kako pevale? A meni je uvek bilo šteta što je uzao pa nešto neku modernu muziku peva. Ne, a ovo mu definitivno leži. A ovo ne može da peva nikova. I čuje se da je od srca. Samo za Kuba! Žika plaća! 200 evra! Za Kuba produžetak! Bravo! Gledajte ga u meček! Hajde! Ti si moja lepota, ne idi iz mog života. Da, ti jesi moja lepota.
na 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 idi iz mog života. Da ti jesi moja lepota, ne ne idi iz mog života. Da ti jesi moja lepota, ne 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 idi iz mog života. Šta je dušo? Zar je onaj opet došo? Šta je srce? Zar ti opet ljubi lice? Šta je tuglo? More, zar ti ne znaš ništa drugo? Pram, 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 pram. Šta je dušo? Zar je onaj opet došo? Šta je srce? Zar ti opet ljubi lice? Šta je tugo? Zar ti ne znaš ništa drugo? Zar ti ne znaš ništa drugo? Joj, Bože, dragi! Yes. Da te poljubim. Joj. Svaka čast i hvala ti. Hvala ti puno. Ali, nastavit će se ovaj neradni praznik. Čekaj, moram nešto da ti kažem. Da ti kažem nešto iskreno iz srca ja. Kao tvoj prijatelj, znamo se 20 godina i više. Ja tog oca znam, Nina, znamo se od 91. godine, svirali smo zajedno i tako dalje. Tako je. 91. godine si rođen? 87. Pa ti si imao recimo 4 godine. E, pa i sada ti kaže nešto, Žika, tvoj prijatelj. Vidi ovako. Bio ti nekad, moram prvo, pitam prvo Tijano. Tijana, ti ideš po Berlinu kod ovi naše braće Romi, pevaš te svadbe, fenomenalno, jel pevaš? Idem svuda, da. Po Berlinu, po Milanu, po Švedskoj i tako. Svuda. Jel ideš ti tamo na te svadbe? Hvala dragom Bogu. Jel ideš? Idem. I treba da ideš, da ti ja kažem, slušaj me. I treba da ideš. Majke mi, ti si, evo, podsjetit ću naše drage prijatelje, mislim, generalno i svirao si i u svog oca si napredovao u muzici, ozbiljno i sviraš i pevaš, ali mislim, uz Bregovića si napravio onaj prvi jedan ozbiljan izlet što se tiče profesionalnog tvog posla. Iza toga si bio u bendu, koliko se ja sećam, Miligram bendu, je li tako? Tako, 7 godina, bravo. Pa iza toga sada si gradiš neku svoju karijeru. Tako je. Negde si vezao taj tvoj, da kažem, opus, mislim da je to najviše uticao Miligram i je nekako si prešao neki taj, mogu slobodno reći, pop muziku, koja je onako obojena tvojom interpretacijom koja je jedinstva. Ja imam naziv za to. Rock and Rom. Rock and Rom. Jeste. Ali ja tebi nešto da kažem. Da ti kaže nešto, Čika Žika. Dobro mi se. Sve sam objasnio koji razumijem. Slušaj me, mili, da se ovako. Lepo da odeš tamo da ti je srce vidi tako pevanje, zaista je van serije, ovo ti ja. I uz puće zaradiš dobre pare. Da ti kažem jednu stvar. Hvala, Žile, hvala. Ozbiljne pare će da zaradiš. Hvala ti za ovaj ugođaj, momci. Ma vidi, ponosan sam još jednom. Kraljevi, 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 nemoj da ih menjaš uopšte. Čak hoće i Kruna nešto da kaže, kaži dušo. Dajte neki lom da palimo motore, zaspaćemo svi pre mraka. Izvinite, molim vas, ali koliko još do narodnjaka? Mačko, jesi ti to sama smislila da ti neko pomogao? Prepisala sam. A to je svoje pesme. Pomogao je Miligram, Miligram mi pomogao. Miligram mi pomogao. Pa vidi. Ne meni, recite. Nama treba ovaj duh izvorni. Prvo je ona trebala da pita ovo, pa mi da otpravamo ovu dvojku. Koliko još do narodnjaka, evo, izvoli. Evo. E, sad ćemo da nastavimo Kruna. Strpi se, dušo, molim te. Dobro. Idemo mi dalje, da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Poslednji, poslednji za večeras. Poslednji možda i neće da bude. Možda sam mislao bi. Dobro, vidjet ćemo. Ajde. Meni je milije bilo da zaradim lovu, noćas i da imam za šutra. I ništa više. Nisam dugoročno razmišljao, nisam pametno razmišljao. Razmišljao sam ovako kako sam bojemski sam živio. Nisam jedini koji je tako radio i propao u karijeri, ali nisam propao kao čovjek, nije mene svih vole, mene ja sam, ja nemam neprijatelja. Kako ste sada u ovom trenutku? Pa dobro, dobro, interesantno, jako dobro sam, obzirom da sam tremaš bio veliki, ali ne znam zašto ovdje kad sam došao prvi put na intervju, nikakve treme nije bilo, evo ni večeras, vjerojatno je ovo... No, bravo. To je zbog te duše o kojoj pričao Žika. Ovdje je prelijepo. Ostala si uvijek ista.
Da me neko pitao prije 27-28 godina da li ću ja ikada živjeti u selu i napustiti grad, ja bih rekao nemojte se da se sprdate sa mnom. Isto tako da me neko pitao prije 30 godina da li ću se ikad ženiti, odgovor bi bio isti. A reci mi, sugrađani su, pretpostavljam, reagovali dobro na tvoj nastup, pošto je bio sjajan, zaista. Da. Da, zaista sam prezadovoljan i ne znam, nemam neku pravu riječ da kažem koliku podršku sam imao od svog grada. Moj grad ima, moja opština ima samo 20.000 stanovnika, a grad ima par hiljada stanovnika. Toliko je bilo tih pregleda i objava kao da je grad od 200.000 stanovnika. Divno, eto. Svi mi drugi svoju damu nude. Očekujem da će možda neko da me primijeti, da moj glas zavređuje, eto možda neki možda malo viši nivo svirke, da makar možda nešto malo ostavim iza mene traga. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Milenko Bajo Jovanović. Dolazim iz Danilovgrada i imam samo 55 godina. Bravo, Bajo! To je to, Bajo. Kako nam je proleće u Danilovgradu? Pa lijepo, lijepo. Toplo, fino. Jesu baštice već malo proradile i to? Pa jeste, ima i toga. Da. A reci mi, da li se peva u tim bašticama? Pa ubrzo će početi to, bilo je i do sada pomalo ovako na zatvorenim prostorima, lijepih svirkica. Aha. Tako da sam... Jesi radio? Malo jesi? U odnosu na prethodne godine, ova jesen je bila mnogo bolja. Super. Znači, od prvog nastupa ovdje bilo je poziva... Pa nije ni čudo, prosto ima si sjajne nastupe ovdje i prosto nema razloga, pogotovo kad ljudi znaju da si dostupan, da mogu da te pozovu. Da. To se sve uklapa. Šta ćemo slušati večeras, Bajo? Pa večeras ću otpjevati Djevojku broj 8 od Atomskog skloništa. Opa. To je ipak muzika moje mladosti. Dobro. I tvoje i moje, da. Da. Nas dvojice još nismo napunili 100 godina, tako da nismo loši. Naravno, naravno. Da čujemo Atomce. Kad je ovo snimljeno, jo! Hej, čovječe, prolazniče, zastani pa mi reci, da li je prošla tu djevojka s brojem 8 u očima? Oprosti me, ja sam sanjar, 8 dana, 8 noći. Oprosti me, baš nju volim.
oprosti te baš ljuboli, onu koja neće doći. Je li Aleksandra? Da. Si čula ovu pesmu nekad? Jesam. I čula sam ga na atomsko sklonište. Bravo! Ima roka u duši. Jeste. Dobro vidi, lepo, bravo. Treba se zna ova muzika. Mislim da su ovo pesme za sva vremena. Ej, šoferu, kondukteru, zaustavi, vraćam kartu. Ej, šoferu, kondukteru, zaustavi, vraćam kartu. Ej, šoferu, kondukteru, zaustavi, vraćam kartu. Hvala lijepo. Ma bravo. Do. Hvala. Stvarno ste bili odlični, ali mislim nekako da je ovo bio rock'n'roll na crnogorski način. Bruno je to malo drugačije ovaj radio. Pa, se malo jeste. Više pokreta, čini mi se. Pa nije se ni on, nažalost, pretrgao sa pokretima zbog zdravstvenog stanja. Dobro, tako da... ali to u kasnijim godinama. Da, to u kasnijim godinama. Da, to u kasnijim godinama. Nažalost. Išao rano. Ali ne izvolim. Ja bih samo pitao, da li ste možda ikada pevali nešto od Bijelog dugmeta? Gde recimo peva Tifa ili Željko Bebek? Možda neka pesma. Pa interesantno, nijesam puno pokušavao da pjevam od Bijelog dugmeta. Dobro. Više mi je ležalo Atomsko sklonište, dobro. Grupa Smak, Ju grupa Kerber. Pjevao sam od dugmeta, čini mi se Ružica si bila, ali dobro. Su mi kolege isto... Isto sugestiju što ste mi vi dali. Pa, zašto ne forsiram Bijelo dugme? Pa dobro, ne baš sve pesme, ali nešto ne, što peva kaže, dve, tri makar Tifa. Makar par pjesama. Tako je. Pogotovo da. Željko Bebek. Da. Nešto me kod vas u vašem glasu podsjeća na njega. Mislim da se niko hvala, ne ljuti. Hvala, to mi je kompliment. Mene. Tako da, to mi je meni ovo odlično. Ja sam smatrao da Željka Bebeka ne mogu da mu se primaknem sa glasom. Zbog toga sam bio nekako strašljiv. Verujte mi, uvek treba verovati u sebe. To absolutno. Nema veze. Vera u sebe donosi... Hvala, hvala. Svašta nešto. Nemojte bravo. Nikad da, vas, da, da date da vas neko pokoleba. Verujte u sebe i to je to. Hvala na savjetu. Hvala. Nema na Kruna, izvolim. Evo, ja imam da kažem da mislim da svaki zanat, pa i evo ovaj pevački, ukoliko nema ljubavi, nema ni dobra pesma. Mislim da se kod vas vidi da je ova pesma izneta sa ljubavlju i zaista mislim da nikada nije kasno. Što se mene lično tiče, nikada nije rano. Ja sam jedva sa 18 godina počela, ali nikada nije kasno. U jednoj rečenici mislim da je ovo bilo savršeno. Hvala puno. Bravo. Nema na čemu. Ja sam tu da pohvalim. A gospoda iz žirija neka daju svoj stručni komentar, odnosno neka se struka oglasi. Hvala. Izvoli, Mare, prozvan si. Sad ovo kad sam čuo struka, nešto sam se stresao, ne znam zbog čega. Ja bolje izvođenje posle Serđa Blažića i Atomskog sloništa ove pesme nisam čuo. A slušao sam puno puta ljudi to žele da otpevaju i izvedu. Zaista ovakvo pevanje nisam čuo od Serđa ovako ni blizu. I baš bih voleo da je neko tu iz grupe Bruno, na primjer, Langer, sigurno bi se složio sa mnom. Znači, apsolutno. To je, hvala najljepša. To je, Serđe imao taj jedan specifičan, što ja kažem, nerv. On je nekako lako dolazio do srca i sve što je pevao je nekako tim glasom objašnjavao puta dva, ne znam kako da objasnim. Da. I tu neku upravo iskrenost u samom pevanju, izvođenju sam evo sad sreo kod tebe i bio si odličan, Bajo, zaista. Hvala puno. Evo, otkriću vam jednu tajnu. Bajo je moj nadimak. Moj drugi nadimak u Crnoj Gori kod rock muzičara i rock porodica je Serđo. Serđo, da. Ali to nisam napominjao, eto. Serđo. Struka je progovorila, Mare, u svakom slučaju ispravio si me. Ja sam napravila grešku i pomenula Bruna umjesto Serđa, ali dobro, tu su autori, zajedno su radili, pa to je to. A sada će i koleginica, čini mi se, koja će se pridružiti, Baji na pravi mogući način reagovati. Mislim da vam se ne čini. Ima tu neka caka, znaš, ima tu neka caka. Ima, kažem, tu neka caka. Pa rekla sam da će koleginica Bajina
na pravi mogući način reagovati. Kažem ja, ja kažem, ima tu neka caka. Ima, da. Ima, nego ja nešto raspravljam ovde, vidim koja se pesma sprema. Pa, pa sam teo da uđem, sedi, sedi mala polako, da uđem u analizu pesme. Kaži. Ja ovako ne mogu dalje. Hoćeš jednu rakiju ti da? To je naziv pesme. Ma znam, dušo, nego gledaj o čemu se ja razmišljao. Koju analiziramo, sami reci. Ja ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi ga ili što mi je šalje, šta ću sa njim? Ma nije ni ljubav pala s Marsa, moj je život pusta farsa, pa mu ne dam, šta, da? Da upozna bol. Da upozna bol. Ja sam onda u stvari ukapirao, hoću unapred da obratite pažnju. Objašnjeno je sve na početku refrena. Ja ovako ne mogu dalje. Ne može. Rekla sam šta sam rekla. Ne, ali ja sam hteo da vidim o čemu se tu radi. U stvari, znači, tu su dvoje. Tu je Mars. On viče šta ću sa njom, a ona viče šta ću sa nekim njim, a u stvari oni se žale jednom drugom. Znači, četvoro ih je. Jer ne mogu više dalje. Pogrešni izbori. Ne bila vam ja u koži. Verovato su oni, da li su oni u braku, na primjer, pa... Pa se zaljubili, pa ne mogu se razvedu, ili su u vezi. Ili nisu ostvarili vezu. Ili su ostvarili veze s drugima, ja ne znam. Pa re, sad ćete vidjeti u toj pesmi. Evo, vidite, dragi gledalci, za razmišljenje pred ovaj praznik. Ako može pozadi neke animirano da bude da... Ilustraciju neku. Ako ne mogu... E, čekaj sad. Ceremonijal majstor. Stani, red je, red je. Moram da kažem, naši dragi prijatelji, da recimo u ovoj emisiji, naravno, ja se ovde najviše ističem i ne može niko dođe do reči od mene, na primer. Dragana se jadna bori, ali teško joj ide. Razumem je u potpunosti. Mare je strpljiv i Mare strpljivo sačeka i njegove su komentari kao aforizmi i u to ime. Bravo, Mare, ponosan sam. Hvala. Ovde je na snazi ona izreka strpljenje majka uspeha. Ali, da vam kažem jednu stvar, tu je Ivke, njega smo već predstavili. Molim da upalite i da osvetlite Ivketa, našeg asistenta, prvog producenta, moja desna ruka. Ali, moramo da kažemo i kakav mu je nadimak između nas, je tako? Kaži. Pa PDŽ, prvi do Žike. Tako je, to je moj Ivke. Morate da znate da mi u studiju imamo i kamermane ovde, imam čitav niz osoblja koje i ljudi koji rade da bi se ova emisija realizovala, ne samo ovi ljudi koje vi vidite. Upali svetlo! Snimi mi kamera! Daj mi ja mikrofon, daj mi ja mikrofon. Čekaj, pa stani! Kako ide ona pesma? Upali svetlo da se gledamo u oči. Gledajte sad, kako se zoveš ti, dečko? Dača. Upali ti mi crveni mikrofon. Dača, kamerman. Evo ga, naš Dača. Pozdrav za naše kamermana! Evo, sad ću da predstavim još jednog kamermana. Čekaj, evo ga ovamo. Gledaj ovo. Čekaj. Imamo mi pravo. Neka vide gledalci. Nismo samo mi glavni. Kaži, mili, predstavi se u... Evo, koja je kamera? Ona tamo? Tako, ja sam Andrej, kamerman. Andrej radi sa dve kamere. I jednu i drugu drži po kontrolom. Dobro, dobro, vidite ovako. Predstavili smo, ima još kamermana, ali da ne oduzimamo od emisije. Šta sam u stvari teo da kažem? Teo sam da kažem da ova emisija, zaista jedna ozbiljna ekipa, ljudi, učestvuju u realizaciji i moram da kažem da sam jako ponosan na njih, jer su se nekako sami probrali i to su sve pozitivni ljudi, fenomenalna jedna energija i sa njihove strane i iz režije i naš Zenga Tonac i da im ne pominjem i toliko hoću da ih pozdravim sve i jednom imam da dovedem sve ovde na scenu da i oni budu glavni, a ne samo ja. Tako je. Tako je, nego šta? Pa nego šta? E sad, gde mi je Munja? Munjo, odi vamo, bre. Dođi, pa čekaj. Ko je Munja? Dođi. Pa dođi. Pa pusti ima i posle, ajde. Molim... Munja je legenda. Ko će da nas vidi? Evo je kamera. Zoran Kuzmanović Munja. Neizbježan čovek koji je uvek na svakom snimanju, već, evo, sedma, osma godina. Ne samo tu. Munjo, koliko si dugo u estradnom poslu? 51 godina. 51 godina. Sve moguće koncerte, sve moguće dešavanja. Ja ne znam da li postoji pevač na estradi koga ti nisi oslikao tvojom kamerom na nekom nastupu. Pa, govoreći od Miroslava Ilića pa na ovamo, preko Tome, Silvane, do Brene i ostalih. Molim jedan aplauz. Svi Zvezda Granda od prve generacije i prva generacija i nikad nije kasno. Sve je to prošlo kroz moje ruke. Vidite,
Jedini kad me munja u slike i metem u novine, bre, ja sam lepo. Vi drugi kad me uslikaju, bre, ruža za kao lopov. Majke mi, valjda namerno biraju loše slike. A munja kad mi stavi slike, odiš kakav sam, kao upisan. Ko nacrtan. Kao nacrtan. Pa da. Još jedan aplauz za munju, naravno, i za celu našu ekipu. Vrednu, vrednu koja nas prati i doprinosi da ova emisija ima zaista ovakav i uspeh i... I mnogo mi je drago što ste prepoznali ovu iskrenost sa ove bine koje ide, dragi naši prijatelji. E, sad se vraćamo na našeg dragog Milanka. Bajo, gde si, Bajo, bre? Tu sam. To, je li, bre, Bajo? Kad si zašao tu, nešto si mi se stiso bio. Sad, večeras. Večeras si mi nešto bio, ne znam šta je. Ozbiljan je. Da nisi, je li, da nisi prokisao slučajno, nisi? Ne, ne, ne. Nemoj, molite. Ja rekao zašto je obično ono onako kad čovjek onako... Možda tako djelujem, ali baš mi je večeras jako prijatno. Nemam nikakvu tremu, nema nikakav grč, nemam ni onu pozitivnu tremu, baš mi je super večeras. E, onda nastavljam u tom duhu. E, mnogo mi je drago. A pokreta nemam, zato što stalno nosim gitaru sa sobom i jedan ne znam šta ću sa rukama. E, pa dobro, pazi sad, nemoj mnogo sa rukama da mašeš, pošto Aleksandra dolazi pored tebe. I sad će da otpevate fenomenalnu pesmu koju smo već smo obradili o čemu se u ovoj pesmi radi. Dakle, imamo nesrećnu ljubav u pitanju. I imamo dvoje koji su zaljubljeni, ali iz nekog razloga ne mogu da ostvare svoju vezu, pa su se našli i jadaju se jedno drugom. Ne ovako, ne mogu dalje. Izvolite, orkestar. Aplauz, bre! Svu snagu svijeta na usnama, vrelinu ljeta, srce je moje, vrh ledenog brijega, tu je puno dušo, padalo snijega. O Bože moj, što mi je žalješ, što ću za njom? Ma nije mi ljubav pala s Marsa, moj je život pusta farsa, ja mu ne dam da upoznam on. Ja mu ne dam da upozna Bog. Jelena Aleksandra, dokle si ti stigla u takmičenju Zvezdagrad? Do četvrt finala. I ona je negdje tako došla, sedmi krug. I ona nije ušla u finale. Da, ali eto nas ovdje kod tebe, velika nam je čast. A naravno, ja bolje znam ko peva dobro. Si bar cura sa juga, ti znaš da je ponosa tuga. Ja sam stari val, što ne pije mi do sada i svojoj sjeni. Kad si tu sve grmi i sjeva, u meni sve leže i pjeva. Ti imaš ljubavi za pola svijeta, a sreća voli s tugom da šeta. Ako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi je žalješ, što ću sa njom? A nije mi ljubav pala s Marsa, moj je život pusta farsa, ja mu ne dam da upoznam Bog. Ne ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi ga žalješ, što ću sa njom? Moj život pusta farsa, ja mu ne dam da upoznam Bog.
odlični. Bajo, vidi se da nemate tremu. Ne, bravo. Bravo, Bajo. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. Aleksandar, neka ostane na bini. Ostaje tako, izvoli, ostane. Ti si mislila tako ćeš da se izvučeš. Ajde ovako. Ajde, recimo, pošto Mare, ti Aleksandru, naravno, ne pratiš ni Zvezde Granda, i ona je... Jako teško stižem da pratim i volio bi da mogu više, ali... Pa da. Ali ona je stigla, nije bila u finalu. Nije ni ona došla do finala, ali naša komisija je ovde malo drugačija. Naša komisija je odredila da one zavređuju ovu scenu, zato sam vas ja i pozvao, zato što ste vredne i zato što mislim da imate zaista mogućnosti da napravite jednu lepu karijeru. Lepu, časnu i poštenu karijeru. I hvala na to. Tako je, vrlo važno da se zna. E sad, u to ime, ajde ovako, ajde ti se sad malo izvoljeve. Ajde ti sad lepo pokaži i opravdaj tu scenu ovde ispred nas. Jednu pesmu za mene, je li može? Pop savršeno peva, to smo čuli. Savršeno peva pop. E, ovako, jedan aplauz podrške. Može, Žiko, evo pevala sam prošle godine u takmičenju, meni jesenje, tako da... To je Halid Bešić? Jeste. Aha, to je znači ženska verzija pesme. Ženska verzija pesme, da. U, bravo, evo ti prilike uz ovaj orkestar, pošto tamo pevate na matrice. E, ovo je sad pravi doživljaj. Jeste. Ovo ti je nov nastup i bit će bolji nego onaj 100%. Sigurno sam u to. E, momci, može? C-mol. C-mol, može, pali bokša! Da se šunjam noću kradom tvojom ulicom i da tu čekam ja po tvojim prozorom u sjeni bagrema da te gledam kako žuriš kad mi dolaziš sve isto je kao nekada sve isto je ali ništa isto nije. U meni je jesenje, mama kažu svi da sam je proleće. U meni tuga je, jer si ti, ko zna gdje. U meni je jesenje, mama kažu svi da sam je proleće. Rokerska verzija pesme. Jeste, teška industrija obradila. Stiglo je proljeće, a mene i se stari nemoj pokreće. No se šunjam noću kradom tvojom ulicom. I da tu čekam ja, po tvojim prozorom u sjeni bagrema. Da te gledam kako žuriš kad mi dođeš. Isto je, ali ništa isto nije. U meni je jesenje, mama kaže svi da sad je proleće. U meni tuga je, jer si ti, ko zna gdje. U meni je jesenje, mama kaže svi da sad je proleće. Bravo, bravo, ovo neka... Završeno. Ovo je verzija koju je obrada praktično teške industrije, najnovijeg sastava teške industrije, najnovijeg, gde se zove još uvijek isti, ali to je svakako teška industrija, to je na ovaj način.
A ti je zato to bilo malo. Prelepa verzija, bravo, bravo. Jeste. Odlično je zvučalo, izvoli, hvala, pridruži se bravo, Aleksandra. Svojim kolegama. Bravo, bravo, Aleksandra. Mi smo poštovani gledalci... Aleksandra, izvini, moram da ljudi upamte ime. Mogu ja i pantomimom, nije problem. Aleksandra Ivanov. Bravo. Hvala. Videli smo i čuli svih pet kandidata za večera. Sada ćemo se podsjetiti kako su nam i šta su nam pevali. Žiri, stručni žiri, zatim produkcijski žiri i naš orkestar glasa i bira dva kandidata koji idu direktno u četvrti krug. Odmah nakon toga publika u studiju glasa, a nakon emisije vi, poštovani gledalci širom sveta, putem Facebook stranice Nikad nije kasno, glasate za svog favorita. Ajmo da uživamo. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi dalo pomalo. Neka, neka i nije mi žao, jer toj ženi daću sve što je ostalo. Pričaj o meni, ne znaju da lažu, a ostati će pjesme istinu da kažu. Za Grujicu, Janoša, Miglenu, Irenu, Milenka. Samo vas dvoje od strane stručnog žirija večeras ćete sad odmah saznati ko ide dalje. Kruna, pretpostavljam da ćeš ti saopštiti odluku. Izvoli. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da vam saopštim svima, širokom auditorijumu, ali i svima prisutnima u studiju, da dalje idu. Gospodin Milenko Jovanović Bajo. Milenko Jovanović. Moram da kažem da glasovi nisu bili jednoglasni, imali smo različita variranja u mišljenju, ali kao drugi kandidat u sledeći krug ide Miglena Nikolova Megi. Miglena Nikolova, bravo! Čestita Miglena, izvolite. Izvolite, hvala žiriju. A sada molim publiku da uzme telefone u ruke i krećemo sa glasanjem. Za Grujicu Nikolića Gruju 1, Janoša Buđija 2, Irenu Miletić 3. Izvolite publiko, glasajte, a ja sad ovako moram kratko da vas propitam. Gruje, šta mislite ko ide od strane publike? Aha, Irena, dobro. Da ste svi prošli, odlično, dobro, ne znam, da vidimo. I vi biste voleli da ste svi prošli, ali to je jedino pravilo koje može Žika da donese, odnosno odluka koju može Žika da donese, ali mi ipak sad čekamo odluku publike. Hvala još jedan put stručnom žiriju što je večeras bio sa nama. Uživali smo i mi sa vama kao i vi sa nama. Videli smo to, nema šta. Uzajamna naklonost. Javljaju mi da je publika glasala u studiju. Da vidimo kako su rasporedili svoje glasove. Evo gledate kako je publika rasporedila svoje glasove. Grujo, čestitam. Tako je, vidite dalje. Bravo za Janoša i Renu, glasajte. Lako noć, vidimo se za 7 dana. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubiš jasno, aha, aha, aha.
Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.